Možda mi se najpre sviđa taj neki osjećaj, prilično je opušteno i toplo i prijatno i nekako svi ti ljudi mladi vrlo su nekako otvoreni i pozitivni. Možda pre svega ta neka energija i to druženje. Najviše mi se dopada to što se svi družimo i što nas ima, da kažem, dosta. Kažem iskreno, meni je sve lepo. Od kada sam ušao u ovaj hor, meni je sve nešto lepše i lepše. U horu sam skoro 8 meseci. Pa u horu mi se dopada ambijent, atmosfera, ljudi, muzika, druženje. Ja sam već 3 godine u horu i dopada mi se sve. I snimanje, i koncerti, i probe, i sve. I čak kad 100 puta ponavljamo iste pesme. Ja ne govorim romski, zanimljivo mi je. Inače, razumem neke reči, ali ne baš. Dopada mi se tu svakako to pevanje na romskom jeziku. Nikad ranije nisam pevala na romskom. Jedva čekam da budemo svi zajedno u okupu i da se ispričamo i da snimamo i da se smejemo koji uvek. Dopada mi se što, bez obzira što je možda većina nas amatera u muzici, prosto nemamo taj osjećaj, već naprotiv, tu smo zajedno i da stvaramo neko bolje sutra u stvari. Stvarno mi se dosta dopada ova pesma zato što je već znam i od ranije i baš volim ovu pesmu, tako da... Smatram da su Romi i Romkinje, mislim, to su naše komšije i komšinice i nekako mislim da ja lično možda zdravo za gotovo uzimam da razumem njihovu kulturu, da je poznajem. Stekao sam baš dosta prijatelja i stvarno mi je drago zbog toga.